Poštovani mediji, poštovani građani Pirota, ova konferencija za novinare je sazvana da bi se na njoj prezentovao rad i ulaganje kako grada Pirota, tako i vlade Republike Srbije u naš kraj. Višedecenijsko čekanje autoputa, žile kucavice svakog savremenog društva, je napravljen i u punom profilu pušten do granice sa Republikom Bugarskom. Vlasti pre ove vlasti, kao i vlasti prethodne, su samo obećavali, a rezultati i realizacija nigde na vidiku. I najveći skeptici našeg današnjeg društva koriste blagodeti autoputa. To im uopšte ne smeta, čak se i hvale da za 2,5 sata stignu do Beograda. Naravno, zasluga predsednika Republike Srbije Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke. Borimo se svi za očuvanje životne sredine. Niko od nas nije u interesu da udiše zagađen vazduh. Ti takozvani borci za očuvanje životne sredine samo pričaju, kritikuju, analiziraju i daju nebulozne predloge. Gasifikacija naše zemlje kroz naš grad, priključenje privrede i individualnih domaćinstava na gasu samo na korak do realizacije, naravno, i ovo je delo sadašnje vlasti, dobro vođenje politike i ekonomije, jer gasifikacija je izuzetno skupa i kompleksna za ostvarivanje, pa je zato bila zapostavljena od prethodnih vlasti. Volimo svi automobile, vozio u današnje vreme, sinonim za sporo i komplikovano putovanje. Radi se i na tom polju. Rekonstrukcija železnice od Niša do Dimitrovgrada samo je jedan u nizu projekata ove vlasti. Putovaće se brzo, bezbedno, jeftinije, što predstavlja imperativ svakog društva. Naši građani u Đeramu i Radindolu ovom rekonstrukcijom dobit će u Đeramu podvožnjak, a u Radindolu pothodnik, što će predstavljati bezbedno kretanje naših građana. Ni podrška privrede nije izostala od strane Republike i lokala. Tigar Tires je koristio sredstva države, kao i Tigar AD, koji bez pomoći države davno ne bi opstao. Svesni smo otpuštanja koje su u skladu sa politikom firme i daljim opstankom, ali smo i svedoci da se ulažu maksimalni napori da se dovedu novi investitori i da se nađe adekvatni strateški partner za kompaniju Tigar AD koji će oživeti i održati proces proizvodnje.